Av, av, bacite mi kost. Av, av, dokle ovaj post? Nisam jeo čitav čas, gladan sam kao pas. Nisam jeo čitav čas, gladan sam kao pas. Av, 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 bacite mi kost. Av, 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 dokle ovaj post? Av, av, bacite mi kost. Av, av, dokle ovaj post? Nisam jeo čitav čas, gladan sam kao pas. Nisam jeo čitav čas, gladan sam kao pas. Av, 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 bacite mi kost. Av, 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 dokle ovaj post? Av, av, bacite mi kost. Av, av, dokle ovaj post? Nisam jeo čitav čas, gladan sam kao pas. Nisam jeo čitav čas, gladan sam kao pas. Av, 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 bacite mi kost. Av, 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 dokle ovaj post? Av, av, bacite mi kost. Av, av, dokle ovaj post? Nisam jeo čitav čas, gladan sam kao pas. Nisam jeo čitav čas, gladan sam kao pas. Av, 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 bacite mi kost. Av, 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 dokle ovaj post? Av, av, bacite mi kost. Av, av, dokle ovaj post? Nisam jeo čitav čas, gladan sam kao pas. Nisam jeo čitav čas, gladan sam kao pas. Av, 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 bacite mi kost. Av, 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 dokle ovaj post? Av, av, bacite mi kost. Av, av, dokle ovaj post? Nisam jeo čitav čas, gladan sam kao pas. Nisam jeo čitav čas, gladan sam kao pas. Av, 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 bacite mi kost. Av, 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 dokle ovaj post? Sol, mi, fa, fa, mi, fa, sol. Sol, mi, fa, fa, mi, fa, sol. La, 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 sol, sol, sol. Fa, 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 mi, fa, sol. La, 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 sol, sol, sol. Fa, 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 mi, mi. La, sol, fa, fa, mi, fa, sol. La, sol, fa, fa, sol, sol, mi.